Pozdrav za sve vas, dobrodošli u novi klip na našem kanalu Gaming Masters. Danas ćemo se malo zezati u GTA San Andreas. Pa ajmo da krenemo, prvo ćemo ukucati nekoliko šifara koja će nam pomoći. Ajmo, nego slušajte samo da vam kažem, ukucat ćemo prvo Bagu Vix. Bagu Vix, to je ono da ne možemo da umremo. Mada ipak možemo na primjer od eksplozije da umremo i možemo od pada. Skinut ću cheat menu, trenutno nemam cheat menu pošto sam morao da reinstaliram GTA San Andreas. Pošto sam ga pretio po modovima nisam mogao da izbrišem i onda sam ga ponovo instalirao. Sad ću morati ponovo cheat menu da instaliram pošto ne može, brate, da se zeza bez cheat menu, znači to prosto moraš da instaliraš. Ajmo, znači ukucali smo Bagu Vix, ajde da ukucamo da bude štrajk po gradu, znači da ono, svi se biju, da dime kuće i to. Kako beš ono, dobro. I ukucat ćemo da svi imaju oružje. Kako beše, FOOXFT, dobro. I ukucat ćemo samo još da imamo beskonačno metaka i da nas ne juri policija. Zak mi beše, da. Ajmo da krenemo. Mogao bi da ukucam onu šifru da kad te neki čovjek udari da iz prve umreš. Kako beš ono? Tako. I gledajte sad ovo. Čekaj da podesim kameru. Sad ovo. Dođi vam, dođi vam. Dođi vam. Dođi. Bam. Gde si krenuo, brate? Inače ne može sa palicom, kad se udari neće ta šifra da radi kad je sa palicom, nego samo s čistom rukom. Vidite ovo, bam. Kako dobra šifra, a? Kako dobra šifra i ne vjeruje me policija. Super, znači sljedeći put ću skinuti cheat menu zato što ovako prosto ne može da se igra. Jer onako, šifre su nekako pogotovo ova Bagu Vix šifra, tu znači ono. To ti samo čini da ne možeš da umreš od metaka i toga. I od udarca. Ali ovako ne. Inače ja obožavam da vozim ovaj bolnički kombi. Ovu ambulantu. Ja to jako obožavam da vozim. Ne znam zašto, ali nekako taj zvuk kombija tog. Ono vum, onaj dubok zvuk. Ja to obožavam. I tank je isto dobar. Ajde da se zezamo malo i sa tankom. Šta nas košta? Ajmo, idemo. Opa, samo je puklo, nisam ja. Ne znam šta je. Možda se slučajno kliknuo. Viš što nas pucaju ovi, sram vas bilo, bre. Dođi vam. Idemo, pa šta je ovo, nema nikog. Mogao bi da isključim onu šifru da nas ne juri policija, zašto? Ne znam, nekako puca mi se s njom, ajde. Zak mi. Gde ste ljudovi? Dođite ovamo. Bam. Nemojte se bijete, bre, mora da se udružite i da bijete one gangstere, one majmune. A ne međusobno se bijete. Smo mi bebe, ajde bre. Tenku ne možeš ništa. Nego, baš mi žao što nisam instalirao cheat menu. Sad bi ono uzeo onaj Monster Truck. I onda bi podesio da ima beskonačno health, da ne može da se zapali. I da ne može, da bude ko tank, bukvalno kad pipneš neki auto, da pukne ono. Mogao sam to, brate, i onda sa Monster Truckom da se penjem na automobile, brate, znaš kako je super. Ali dobro, sljedeći klip će biti sa cheat menijem. Idemo. Pa šta je ovo, nema nikog, bre, ljudi, alo. Dođi sad ovo, dođi. Dok ja okrenem ovaj top gore, ma nema ništa. Kako se ono okrene, vidi pucaju me sad pozadnje. Gledajte kako se brže ovdje okreće top, nego kad ovako staviš da se okreće. Nemam pojma zašto. Nema nikog. Pa čekaj bre, jel ovo štrajk ili šta? Ajde bre. Idi umri. Uj ti pregazim ja. Koske sve da ti izlomim. Opa, Zolja. Ajde tu Zolju, ja ne volim ovu prateću Zolju, ne znam, nekako sve. Ponje mi ova.
Na ono sam navikao i onda... vidiš to ostane ovako. Za ovo već nisam znao. Ovo kad izađete iz tenka, ostane u položaju kako ste ga ostavili, vidiš. Ovo je okrenut kod dole. Pa super, ja mislio... Ne bre, zapalio mi se tank, pa čekaj bre. Šta ja radim koji đavo? Ej, sram vas bilo, ajde ovako ćemo. Dođi vam. Ajde, crkni. Dobro. Ovdje ovaj nudi onaj, kako se, pimp sa kolima. U što ja to mrzim. Znate onu misiju gdje ovdje, znači sa Cezarom, ne sa Cezarom, nego dođete ovdje i džuskate ovdje, nabuđite ona kola. I džuskate joj, ja sam to mrzio, znači ja to nikako nisam mogao da pređem. A svi pričaju da je najteža ona misija kad odeš s Big Smokeom tamo da juriš one Vegase. To mi, mislim, to ajde i nekako zabavna misija, nego je zeznuto kad treba da se vraćaš posle ponovo do misije, to je baš onako iritirajuće. Inače ja, sad malo mi čudan glas nekako, da li se razvijem ili šta već, ne znam, nekako, ne mogu normalno da pričam, nego nekako mi puca stalno glas. Znate ono, kad pričate duboko pa odjednom samo povisite glas. To me nervira. Zašto ja vidi ga ovaj, pa desi, brate, mili. Pa što pucaš s tom zoljom? Ko ti dao dozvolu? Stoka jedna. Ne! Će pukne ovo. Će pukne, bre. Šta me nervira kod one zolje, što one prateće ono. Što ispaljuje prateće rakete, begaj, ću umrem. Čekaj da kucam, hesoja. Ne, hesoja. Meni je z y, a y mi je z. Uš, moram to da promenim. Da vratim kako jeste. Inače sad sam... Opa, ne. A dobro, neće ovi, zato što... Plašim sam se zašto će oni, pošto su oni glupi, oni će da pucaju ovo. Ovaj džip ovdje i one će pukati. Ne! Jel vidite? Čega se plašim? To, brate mili. Ovi vatrogasci, kako me nerviraju. Znači, oni stalno mene prskaju, Pazi ove, čovječe. Ma ite, bre. Otišao on kombi nazad. Ne kombi, džip, šta je već. Šta sam teo da kažem za onu prateću raketu, ona zolja što ispaljuje prateće rakete. Kod nje kad puknete u ovaj ovde helikopter za novosti, šta je već, taj helikopter neće da prati. Da li je to neki bug ili zato što je igrica krekovana, ne znam. Ali to neće, znači bukvalno kad puknem onu prateću raketu ovde u ovo, neće da ga prati kad ono postane crveno. Onaj nišan, šta je već. Ja bi sada vozim neki auto, ali nemam cheat meni da podesim da ne može da se zapali. Ali sljedeći put, znači, instalirat ću cheat meni. Ne, nemoj da me uhapsiš, ajde bekaj. Pusti me da živim. Samo bi da preživim, ajmo. Idemo. Mrtvi ste, svi. Ajde, svi do jednog. I šta sam još htio da kažem, da, instalirat ću cheat meni i podesit ću da ovaj CG ima sve na maksimum. Znači, kako se to zove, preciznost sa puškama i ono, sve ću to podesiti na maksimum. Jer, na primjer, vidite kad nema preciznost, kad CG nije izvežban, on kad nišani, on drži pušku ovako dole. Čekaj bre, pusti me da živim, čekaj. Snipe, ajte u đavo više. Vidite, kad CG nije izvežban, on drži pušku ovako dole. Vidite, kod lakta ovdje drži. Tamo da mu stoji bubreg ili šta je već. A vidite, kad je on izvežban, on je drži ovdje do ramena. Ovdje blizu ramenu. Tako da... FBI. Šta ćemo sada radimo? Da bacamo molotovljev? Koktel? Ili ne? Pa ništa, mislim da bi to bilo to. Snimam već 10 minuta, tako da mogu bi da prekinem i samo da vam najavim šta će biti, znači bit će još jedna epizoda GTA San Andreasa, skinuću cheat meni, poboljšat ću CJ-a, znači
stavit ćemo mišiće na maksimum i ono sve preciznost, tako da će biti mnogo bolje. Nabuđit ću neki auto, stavit ću ga u garažu, onda ćemo uzimati automobile i podesiti da ne mogu da puknu prosto. Tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!